Treningu Izazov trčim za školu uspešno su organizovali Olimpijski komitet Srbije, Ministarstvo omladine i sporta, Savez za školski sport Srbije i delegacija Evropske unije u našoj zemlji uz pomoć programa Evropske unije Erasmus+. Uz pomoć Međunarodnog olimpijskog komiteta, s obzirom da su oni zaista prepoznali viziju i kvalitet toga što smo do sada uradili, s obzirom da je pristup negde bio i razmišljanje kako da nađemo način da ove današnje generacije koje provode jako mnogo vremena na svojim telefonima i uređajima generalno, da kroz taj kanal jednostavno dođemo do njih i da ih motivišemo da izađu i da se bave sportom. Ovo je aplikacija, znači, koja direktno daje mogućnost mladim ljudima da sve ono što rade prate na svom telefonu, i to daje jednu dodatnu dimenziju koja je definitivno danas preko potrebna, ne samo mladim generacijama, s obzirom da su i ovi stariji već uveliko ušli u tu priču korišćenja svojih uređaja kada je bavljenje sportom u pitanju. Mi smo radili zajedno sa Olimpijskim komitetom i delegacijom Evropske unije Evropske nedelje sporta, koja se održala u 4 grada, Kruševac, Kuršumlija, Despotovac, Golubac, uzrast 1. do 4. razreda. Tu smo spojili kulturu i sport. Deca su učila znamenitosti grada, a i radili su poligon. Tako da to su dve stvari koje su jako bitne u ovom njihovom uzrastu. Isto tako radili smo ovu aplikaciju Trčim za školu. Jasno je da danas deca, nemoguće im zabraniti da koriste mobilne telefone. Pošto ne možemo im zabranimo, ajde da preplavimo i mi sa tim sadržajima koji su pozitivni na neki način, da ih vodimo ka toj priči da učestvuju svemu ovome. Učesnici izazova su putem treninga mobilne aplikacije birali škole kojima su donirali pretrčane kilometre, a prve tri nagrade osvojile su Ekonomska škola Stana Milanović iz Šapca, Tehnička škola Ivan Sarić iz Subotice i Osnovna škola Svetozar Marković iz Leskovca. Mi verujemo da je sport jedan od načina da se ova situacija prevaziđe, pre svega sa neke psihičke strane. Mislim da su ljudi jako mnogo vremena proveli u svojim domovima i ovo je bio put da ih izvedemo pre svega na čist vazduh i da se bave sportom, ne ugrožavajući u ovom momentu jedni druge. I mislim da je sport upravo iz tog razloga i po preporukama Ujedinjenih nacija i Međunarodnog olimpijskog komiteta, koji je zajedno sa Ujedinjenim nacijama radio na mnogim projektima ove vrste, kako bi prosto iskoristili sport na najbolji mogući način u ovim teškim vremenima. Ova aplikacija Trčim za školu održana u 10 škola širom Srbije. 8800 njih je povuklo tu aplikaciju. 956 trkača je bilo. Pobedila je škola, kao što ste rekli, u Šapcu. Druga je bila iz Subotice i treća iz Leskovca. Novčane nagrade upotrebljene su za kupovinu sportske opreme i rekvizita za unapređenje nastave fizičkog vaspitanja.